Ok, drugari, part 2, pošto mi se opet prekide snimanje, ne znam šta se dešava, ali dobro, ajte, nastavljamo namo gde smo počeli, ako niste pogledali prvi deo, pogledajte obavezno pa ćete vidjeti, tako da, ajmo da nastavimo. Tako da, ja se stvarno izvinjavam što mi se prekide snimanje, ali ok, evo ga, part 2. Ajde, igramo košarku. To, ajde ti. Samo ćemo da vežbamo ovako. Bravo! Woo! To ljubavi! A mi? Vi ćete posle da vežbate. A i sad ja? Bravo, lepo vežbaš. Da. E, hoću sad ja da bacam. Bravo. Samo da si me pogodio loptom u glavu! Dobro, ja se izvinjavam. Da mi pogodiš devojku. Dobro, ja se izvinjavam. Hoću još jedan put. Dobro, ajde. Pa posle ja idem. Dobro. Sad ja. To. Ajde sad mi. Pomerite se. Dobro, ne morate se derete. Joj. Moram opet. Moram opet. Ste namerno uradili da biste nas pogodile. Vi niste normalne. Alo, bro, što se gađate? Ja sam slučajno. Malo sutra si nas slučajno pogodila kad si nas namerno naciljala. Baš si bezobrazna. Ti si baš onako klošarka jedna. Sad ćemo vas namerno da vas gađamo. E sad stvarno letite kod direktora. Sad ćete imati četvorku iz vladanja. Znaš kako nas zapale dupe što ćemo imati četvorku iz vlade? Kod direktora! Ja stvarno ne znam šta se sa ovim devojkama dešava. Ste dobro? Dobro smo. Samo što imamo ove glupe klošarke što nas nerviraju. Ajde, opustite se. Možete idete tamo. Gde? Na onu terasicu. A da. Ajmo, idemo tamo. E, ajmo tu. Sad ćemo da se raskomotimo. Tu smo bar bezbedni od onih budaletina. E, čekaj da ti pokažem nešto. Fontana Coca-Cola. Evo tebi malo. Čekaj. Etko. Učiš ti da ubaciš jedno, evo ti ovde. Daj. Jako je zanimljivo. I obožavam što si mi ti drugarica. Inako nikad nisam voljela one dve što su toliko bile grozne. Uvek su samo ogovarale. Sve su ogovarale kako, šta nosi, što je obukla ona, što je obukla ovo. Znači, tako su uvek vole da ogovaraju druge. Tako su i tebe. I mene su ogovarale. Da. Katastrofa. Ja ne vjerujem šta se sa njima dešava. Oće, idemo u kantinu da jedemo. Ja sam jako gladna. Ajde, da pitamo profesorku da izađemo za čas, da idemo da jedemo. Profesorka, da? Da li možete izađemo malo ranije da idemo da jedemo, pošto smo jako gladne? Ok, možete. E, idem i ja. Ti vežbaš košarku. Ma idem i ja isto da jedem, pošto sam jako gladan. Ili mogu ja? Možeš samo vratiti tu loptu. Vi vežbajte, tu ja odo. Gde ćeš? Da jedem. E, idemo i mi smo gladni. Ćao, ćao, klašarka. Kako me nervirate. Skačete mi po mozgu. Ide mi ja isto. Evo nas. Ja vidio onaj kako je lep. Koji? Onaj tamo. Joj, stvarno je lep. Da. Sutra ću da mu priđem. Stvarno? Da. Ajde, jedete i posle kući. Ja vidi onog macana tamo. Kog? Ali tamo mi kakav maske mu i buše. Sigurno ćeš ti da budeš s njim, zašto si previše ružan za njega. Molim, vređaš tvoju najbolju drugaricu. Ajde, sedemo ovde blizu. Da sedemo zajedno. Šta si se odalje? To će ovaj da...
šta si sad uradila, bre? Ti normalno, šta radiš to? Si možda okačen u mozak. Sedi sad tu. Tu, izvini. Ništa. Juko je ovo novi? Ne znam. Neki novi. Joj, evo ga, seo je ovdje upravo. Joj, odo u kancelariju. Dobra, ajte. U stvari, ja sam direktor, kao da ti si sekretar. I da, drugari, ona će bolje biti direktorka, pošto mi je nekako ona više lepša nego ovaj. Da, da znate. Ja ću da sednem ovdje. A onda jedemo pa da idemo kući. Ajmo, ću se ti ovo pojedem. Ja ću se ti ovo. Preukusno. Njam. Previše ukusno. Ja ću se ti ovo. A ja ovo. Drugarica će mi da uzme nešto slatko. Ajmo da ćemo ovo. Ja ću se ti ovu pitu. Ja ću se ti ovo. Njom, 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 njom. Ja ću ovo slatko. I ja ću. Da, možemo budemo najbolji drugovi. Da. Joj, vidi, oni su, moj dečko je najbolji drug sa njim. Da, može ti bude ovaj dečko. Pa se druže. Da. To, sutra ću da mu priđem. Da ga pitam, da li želi da izađemo. Da. Šta? Da li sam ja to dobro čula? Šta je bilo? Ona tamo klošarka se nabacuje ovim što mi se meni sviđa. Neka, hvala, imam da se borim za njega. Dobro, smiri se, možda tebe neće da izabere. Ma jok, neće, imam da se borim. Si čula? Ma bit ćete vas svoje zajedno. Da, to garantujem. Sutra jedan čekam, sutra da budete u vezi. Da, jedva čekam. Aj, mislim da bi sad trebalo da krenemo polako kući. Ajmo, vidimo se onda sutra. Ajde, idemo zajedno. Idemo. Mama, evo me, stigla sam. Stigla si do uši škole. Da. Ćao. Čekaj, stavim tu, tu. Aj, Elena, dođi, povedi Lenu i Matiju da odjemo video. Evo. Da probudim Mariju Luku. Ajde, Mariju Luka, da se probudite. I da odjemo video. Jesu se vas svoje pomirili? Da. E, ajmo da odjemo video. I drugari, to bi bilo to za ovaj video. Ako se svidio, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal. Samo što mi se ono prekinuo video, ali ok, sad ga odjavljujem video. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!